Zdravo, dragice i dragići moji, dobrodošli opet u moju kuhinju. Koliko puta smo čuli izjavu, ja ne znam da kuham. Ne umam, ne znam. I hoću da vam kažem da se ja uopšte ne slažem s tim. Razumem da neko ne voli, da ne želi, da nema volje, da ga mrzi, da mu se jednostavno ne sviđa to, to sve razumem, ali da neko ne zna da kuva, to ne mogu da razumem. Zato sam ja odlučila danas da vam napravim neko jelo. Mi smo to često jeli ovako preko nedelje, ono na brzaka i ovaj, kad je bila neka frka gužva, ali često smo jeli zato što zdravo volimo, baš volimo testa da jedemo. I za to jelo nam je osnovni recept, ja kažem uvijek osnovni recept, posle vi možete da izmišljate šta god hoćete. A vam treba samo dva sastojka. Treba vam malo sira, trapista, ovog edamera, gaude, bilo kakvog sira. Samo nemojte uzimati biljni sir, nego redovan sir. I treba vam testo, to je pasta. Ja sad kako ja testo koristim, nama je iz kuće za ovo tradicionalno išlo ovo čipkasto testo. Evo, ovako. Ovi čipkasti rezanci, kako se zovu? Oni su onako malo rebrasti, ali nemojte sad da vas to, da vam to smeta nešto, znači kakve rezance imate, tako uzmete. Da li ćete one pužiće ili ove ili one, uopšte nije bitno kakvo je testo. Kakvo imate kući, to uzmete. Za ovaj recept nam treba testa koliko vam treba. Recimo, evo ovo pakovanje pola kile, ja ću iskoristiti 250 grama, znači negde otprilike pola toga i bar pola od te težine sira. Znači, ako ima, ajde da kažemo ovako da uprostam, ako stavite 200 grama testa da se kuva, onda stavite bar 100 grama sira. Sir ćemo naribati, ali pre toga ćemo staviti vodu da se kuva za rezance. Stavite, ovo je vam jelo za jednu šerpu, znači nema ni sudova, nema ništa, imate šerpu i trenicu, i trenica vam je najveći posao. Stavite, uzmite veću malo neku šerpu, stavite dosta vode, nemojte štediti na vodu da može lijepo da vam se skuvaju ti rezanci. I stavite malo soli, koliko? Jednu kašikicu stavite soli, ne možete pogrišiti u tu vodurinu. Vidjet ćete koliko se testo kuva, obično stoji ovdje na ovom pakovanju, negdje ne stoji, kod nas čisto ne stoji, ali vi probajte par puta, izvadite recimo već negdje posle nekih 6-7 minuta, to je minimum, ja mislim, za kuvanje nekog testa, izvadite jedno, pirite da se napečete i ovaj, probajte. Ako treba još, treba još. I sve tako, ako niste sigurni kad vam je kuvano testo. Voda se puni, puna šerpa i u to, kažem, stavim jednu kašičicu soli. I sad to ide na šporet. U međuvremenu prelazimo na najteži deo ovog kuvanja, a to je ribanje sira. Sir, rekla sam, nemojte uzimati biljni jer on puf, nestane, nema ga. Uzmite neku ovako, vidite, koji najbude onaj za pitu što se dobro tegli, jer poenta ovog jela je da kad jedete da vam se ono rasteže na sve strane. I na ovo najkrupnije, što se jabuke i bundeve seckaju, na to najkrupnije ćemo izribati sir. Sada, kad voda počne da vri, ona će brzo vriti, ili kad dodate so, onda ona jako brzo provri. Onda stavimo našu testeninu. Ne mora baš onako jako da kuva, znači tek kad počne da vri, da imate vremena da stavite, što ja kažem, kulturna temperatura, ako je previše, vi malo smanjite. Stavimo testo u tu slanu vodu i kuvamo. To nam je naše kulinarstvo. Evo ga. Znači ja sam stavila nekih 200-250 grama. I sad malo pomešamo kad smo stavili da se to lijepo rasporedi.
i kad prokuva voda, kad počne ovako da kuva, onda polako smanjujete temperaturu da vam ne bi iskipilo. Evo vidite koliko ja imam dole rezanaca, to jest testa, testenine, a još pola od toga je voda. Znači evo, ako kad stavim varijaču vidite dokle je voda, je li tako? Znači da ima dosta vode da bi se testo moglo lijepo skuvati, da ne bude ono da se da popije svu tu vodurinu i onda hoće da vam se lipi. U ovo sad ne treba ni ulje ni ništa, znači samo slana voda i pustimo, evo ja ću staviti, ovo testo treba malo duže da se kuva, ja ću staviti 9 minuta pa ću da proverim. I ja moram nekad da proverim, jel tako? Kuvamo testo. Zaboravim da vam kažem da dok se testo kuva, da ga s vremena na vreme ovako malo promešate, da se ne bi slipilo. To kao ko bojage kuvate. Kod čporeta ste ceo dan stajali. Evo kod mene je sad prošlo 9 minuta i ugasio mi se šporet. Sad ću da izvedim ja ovako da vidim. I za moj ukus treba još malo. Koliko treba? Još 3 minuta. Dodat ću još 3 minuta i onda će to biti taman, toliko, dovoljno. I evo ga, testo je skuvano. Sad ćemo ga samo procediti od ove suvišne vode. Znači ne treba da ispiramo, samo ga procedimo. A šerpu praznu ćemo vratiti na šporet. I tu ćemo dodati malo ulja, onako da pokrije dno. Da pokrije dno, je tako, kao što kažem. I kad se ulje ugreje, na to ćemo izručiti naše testo. Znači nismo ispirali, nismo ništa. I sad ide ono glavno. U to sir. Ja volim ovako dodam sira malo pa onda promješam. Pa onda opet dodam, zato što ako ubacim odjednom oću, onako da mi se stvori neka džumba. Tako, pa onda još malo sira. Sira po želji. Ako volite, možete da stavite koliko god vam srce želi. Ja kažem, ja sam stavila. Obično ja za moj ukus stavim koliko rezanaca, toliko i sira. Mada je to baš previše. Ali ja kažem za vas, za početak, ako ćete da isprobate, stavite pola. Od količine testa pola sira. I sad ovo ovako sve faktički grejemo. Da se taj sir rastopi. Jer kad on počne da se topi, onda se tegla ove kunci. I to je čar ovog jela, jer mi smo kao deci jako voljeli to da nam se tegli, jako smo se smejali, to nam je bilo što god nešto kad se tegli, što se bolje tegli, to je bilo uspešnije jelo. Mada ni sir nije više kao što je nekad bio. Ugrejete dobro, da se sir sad dobro rastopi. I ja se sećam, svoje vremena ovo niste mogli mešati koliko se to teglilo na sve strane. Sada se tegli nešto malo. Faktički minut, dva i vaše jelo je gotovo. Degustacija! Evo ga. Koliko treba? Bukvalno koliko se testo skuva, eto toliko vam treba vremena. Pripremite ovo. Evo ga. E sad, za one koji žele nešto više, ovdje možda se ubaci još feta sira, možda se ubaci još pavlake, recimo na sve ovo pavlake. Sad svi ubacuju svuda kečap, možete ubaciti i kečap. Možete ubaciti malo šunkice pa i nju malo propržiti slanice nekog povrća. Znači nema šta ne može. Ovo vam je, kažem, osnovni recept. I ovo svako jednostavno može da skuva. Nema nikakih
zavrzlama, nikakih filozofija. Moram da probam, se jako ljuće. I meni jako žao, eto, ja imam sad kao neki damer, ali ne tegli se. Inače, to ranije kad smo uzimali trapist, tu se, znači, ja kad uzmem ovu jednu rezancu, ono mi visi skroz dole. Kažem, to je bilo naše dečije. Što god lijepo. I što god brzo, a opet nekako zdravije nego one pljeskavice i pice koje stalno uzimate na kiosku ili nudle, pošto su sad svi prešli na nudle. Eto vam nudle naše, domaće, vojvođanske, kućevne, nebitno čije su. Nudle za čas posla, a 100 puta bolje od one hemije što se koristi. Dragi moji, jako mi je vruće, ne mogu da dočekam. Toliko za ovaj mali video od mene, znači neću da čujem da neko ne ume da kuva. Svi umete da kuvate. Puno vas volim i pozdravljam. Ćao, ćao! Što god lijepo. Idem da sednem. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.